Dragi naši gledalci, dobrodošli u novu epizodu serijala U kuhinji sa. Tako je. Danas je sa mnom moja sestra Dunja. Zdravo Dunja. I kako si? Ja sam odlična. Šta mi danas pravimo? Verovali li ne, postne palačinke. Tako je, postne palačinke. E sad, dragi naši, isprobajte ovaj recept, zaista je ukusan. Ostavite nam vaše komentare u opisu, sugestije, kritike i pozitivne i negativne. Ukoliko vam se dopadne ovaj video, vi lajkujte, prijavite se na kanal ukoliko želite da vidite još nekog, kažem, sličnog sadržaja. I da, nas se nadamo da će se vama ovaj recept dopasti i da krenemo na pripremu, a? Da. Krećemo na pripremu. Pre svega, pripremite 600 ml kisele vode. U odgovarajuću posudu stavite kiselu vodu, prašak za pecivo, vanilin šećer, kao i jednu kesicu pudinga od vanile. Dodajte prstohvat soli i umutite mikserom. Uključite aparat za pečenje palačinki i premažite malom količinom ulja. Kada ispečete palačinke, možete ih mazati čime god poželite. Naš prvi predlog za mazanje bio bi domaći džem od šljiva sa postnom plazmom, a drugi predlog bio bi postni krem također sa postnom plazmom. Koju god opciju da izaberete, verujte mi da nećete pogrešiti. To je sve. Uživajte. Prijatno.